Hoćeš da budeš dobar, Vuk? Hoću, brate. Kladi mu, kladi mu, kladi mu. Nemoj, nemoj, pusti. Petanke! Evo sam na kraju. Kasnim, kasnim. Led. Ima ima, ajna ga blizu. Pa to ima smisla, da možda. Ko mora se stompuje njih? Warwick top, bio mi na redu, fa. Uradi. To ide da se radi, tako se pomaga. Pa hoće sam bacio, brati. Nije ožu liš, a? Da. Ti, brati, to je čepovića. Da. Bucu ti šobo dvoje. Nisam tijel da se, tijel sam da se sprdam s njim, razumeš? Pa. Evo ga kuć. Može ih helpni sraja. Ne, ma ne, brate. Ne, vidi. Ne nam na nas jebem. A, bukvalno samo sam za to imao maneku. Uf, brate, izađe mi iz Visiona. Na trenutak je rekao, ishilova se lik. Ja sam mislim mrtav. Nice. A on sad ima flash, a idem, idem, idem. Ne! A je blica, blic. Beži, ljak te, beži mi smida, be, ma. A, pa se zložio, bat. Nice. Bogdane, ajde, aha, evo ga. Ajde, uvori bi, bat. Gledam ti koliki range, on. Beži sraje samo. Da, da, samo beži, samo beži, samo beži, samo trči. Nemo, nemo se što da... Stižemo mi, to krećemo. Prte, prte, evo. Bravo. Može li remen njega? Ulti, ulti, ulti. Ne, ono. Tankujem, nice. Bravo, doktor, bravo. Idem. Strajo, možeš da ultuješ ovde da ga zadobeš. Nemam još range. Ne, okej, okej, okej. Ništa dobro, a? Caitlyn. On. Nice. Pazi ovaj gunovar, ajmo Drake u stvari, ovo je bio na topu. Blitz, Kraniers. Jasno. Vidao sam to jebat. Evo, što ne ošto. Ajde na njih, ajde na njih. A ja hoću, brate. Jel? Ide da umre, pa onda bro. Ona je mrtva, nema šta da radi. Evo, pustite mi heal. Brate, ti je ružno! Pustim kill i umrem. Kjev... Liš u mesto, uvideš i pepe. Top stvara. Jesi ti vidio ovo? Stanovala me, nisam imao klik. E, možemo to, možemo. Warwick ima ubio, mislim. Klepemo. Okej. Kled, da ne dobije pasiv. Nice. Mokaj, mokaj, mokaj. Da, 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 idem okolo. Da, nabajdajte, ja idem. Pazi, Rus. Mamu! Mam ih zostaj. Za opet mil, brate. Gledam da, znam da trebalo bi da imam flash, ali ovdje tu imam. Imao sam i ovaj zoni, kuđo. Brate, vam što da će, samo dozvoj. Idem bot lane. U materin. Lucio, free kill imaš, ona nema ništa, brate. O, umotav. Nemam, ne vredi. Da li je prikila? Failovo si. Šta sam failovo, šta da radim, brate, šta? 11. level liga, brate. 11. level. Idem bot. Može tu fight, nemoj Mokoi. Ja trčim. Daj pijem Mokoi. Ok, Caitlyn uhvaćena, nice. Ne mogu da mrdnem, brate. Kled, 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 kled. Mrci, mrci, mrci. 2 sekunde, 2 sekunde ulti. Prosti midu. Može neko da očisti midu, vred. Stiže, mi imam. Mrtva. Bravo, okej. Razult. Tad execute ga ovaj. Ovo je baron. Baron pod Drake, ha? Aaaa, Serafin. Što radi ovaj Warwick? Usučeno, usučeno, usučeno!
Zdjelo. To je kukla bar. Ajmo dobro. Zmaj, ne? Stižem, stižem. Da, ajde probaj ispred mene da baciš ultim. Čekaj, čekaj, ja sam im prošao iza leđa. Ja doletim napred, ja ne mogu podužen range ako nisam max range. Ako možete, sad ja imam neku solidnu poziciju. Ajde. Ušao sam je flankovo kako treba. Svi mene, le. Dobro, Penta, penta. Gle, buciš da krade, majke. Ne krade, bre, šta krade? Hoćeš da budeš dobar buc? Hoću, brate. Kradimo. Nemaj, pusti. Penta! Evo sam da kradem, brate. Šta, brate, da sam najjači igrač u igrice odmah sad. Puti, ne seri. Bez ranim, to ništa ne, brate. Znate, ja imam 10 asista, ja i... Veš. Jebti. Daj vam vucu novo kilo, ovo isto je to sve. Nemoj da me smara. Slušaj, može neki... Nice. Pazi. Ovo se vidi, da se sad. Ne. On šok je vuca sigurno. Uuu, Remington. Uja, prebacio sam. On je bez ove kjeti ništa. Gle, ovo majke ti, 2 na 5 igre. Pa dobro, on boli bez hitne, ovo ništa, ubiješ kru. GG, mrtav vuca. Ne, ja sam mrtav. Ne, buš ti. Ne ima ovaj pult. Ne vre, buco i utoz, brate. Samo je to da ukrade kjeli, brate. Ne! Reportajte me, brate. Gde je otišla da blove, gde je otišla da blove? Ne, gledaj minutinca, majko pička neka, gledaj. Budi sigur, kjeli ti ne možda ubiješ lagovan. Da, mogu jedan edin pijete, što je mislim. Evo, govori. Nemoš, možeš ako uvijek, ako uhvatiš, ako treba. Venja do pozicije, stiži. Buca, brate. Da. Mora trola predvarati. Pazi pulica me. Ovdje je Caitlyn, opa, krenuli su na nas. Bacu se na mene, na tako. Ja moram tu... Bacu se. Polako. Brande, to primik, samo tankaj. Jel ti pazite, nema još... Ne vaj. Ujde mi. Neeeeee! Zeni, brad. Ne uzak ti. Na drugu stranu... Čemu kradu? A, će baci preko. Pusti zid, pusti zid! Pusti zid, treba! Za bossom, brate, izvim. Opet mi ode, a ne kapiram, brate. Kako mi ode, a povučem ga kad se... Pogledajte moj challenger file. Okej. Vidi rutovo. Samo ga daraj. Mrdavi. Izvini nisam. Opet rola buca. Znači, isto je prošli put, koga je ubio, isto strah mi, jel? Ne, to ti će bio. Skrč, skrč sad, gdje će neko? Čekam cooldownove. Aaaa, daj ga ubi! Brate mili, znaš i koliko sam besan, znaš koliko sam besan? Taman za soul. A ovaj kurva, da neće, aaa. Čuvit će me se. Udaramo, brate. Kejtin. Ne, kurva. Led pa blitz. Kejtin ovde. Ima Guardian. Mora djeve. Stani. Polako. Au, malo je stav. Mnogo trepova tu, beži. Nice, dobro. Ne, ne, odlično je to bilo. Evo. Ali ima, bate, ima ovo. I što će da bude problem ona, bate. Baš će problem dobiti. Okej.
Lagano, imaš, to je to. Vrt. To se buco zove one shot. Šta vi će ovo da radi? Sreme ali kuša igrađe. Malkoj. Ubija ga, kurac ga ubija. Ne. Beži samo ka njihovoj džungli. Gledaj, majke. Mrta je, nice. Možda, ti ga ih dobijaš. Čekaj, gore drinker. Pokusim ga, pokusim okajati. Nemo okajati. On radiš da imaš. Ma dobro. Ne ubija tebe. Nice. Daj baroni završam. Znak pitanja. Ja imam klinic. Oni će se kolaptiti na nas na midu 1/1. Evo ga ovdje, bit. Idu na Bogdana. Idu na tebe. Aj mid. Aj mid. Pazi, sad će krenu nas. Evo su. No, nemaš ništa, povukli smo. To. Bogdan, aj uzim inhibitor. Ništa. Pojde ovo. Pazi. Znam da se bijemo. Danas. Teško. Hoćemo Eldera? Da, sad samo čekaj mid da ispušuju. Ajmo iz Eldera. Ovdje ima trap. Ovdje ima ward. Svi su tu. Hoće da startujem ili neće? What? Možda mogu tražiti? Ne. Pusti mene da ja idem okolo. Beži strega. Vainu, daraj ga. Ajde, oni će morati pići. Ajde, Bustu, dođemo. Idem. Povučite. Vein. Brate, priđite malo. Okej, front line, front to back. Polako, blokujem. Polako, Caitlyn može da završi sve. Pazi, treba. Zmaj. Ajde. Vidim. Aha. Nice. Bravo, prejde. Idi završi ga. Ja vidim pada Guardian i ne okrećem se na nju, broj. GGVP. Very nice. Ja, mišam.